Zdravo narode, ja sam Marija, jedna sam od savjetnica za dojenje iz Udruženja roditelji. Ja ću govoriti o prvom podoju i prvim danima života deteta. Prvi podoj bi trebalo beba da ostvari što pre po rođenju u okviru takozvanog zlatnog sata, koji označava vreme provedeno, kada beba provede vreme na koži svoje majke i to odmah po rođenju. Bez obzira da li je rođena na carski rez ili je mama možda još uspavana od anestezije, ipak je potrebno da bebu stavimo na kožu njene mame, odnosno na grudi u ovom delu. Ovo je važno zato što se tako podstiču hormoni laktacije, beba tako prepoznaje miris kože svoje mame, upija ga i kasnije ga prepoznaje, a još je važnije to što tim kontaktom kože mama prenese jednu uobičajenu floru virusa i bakterija koji se nalaze tu na njenoj koži uvek, a preko prvog podoja, tačnije preko kolostruma, beba će dobiti i antitela od mame za baš tu vrstu virusa i bakterija koje su tu uobičajene na njenoj koži. Zato nazivamo kolostrum prvom vakcinom. Kolostrum se luči polovinom već trudnoće i kada se beba rodi, mama ga već ima u grudima. Bebin stomak je po rođenju vrlo mali i on je, kako da kažem, u skladu sa tom količinom kolostruma. Kolostrum je takođe se nalazi u malim količinama, ali je zaista dovoljan za tih prvih nekoliko dana života bebe. Naše bebe se ne rađaju gladne, to je mišljenje koje vlada kod nas, da beba čim se rodi ona je gladna, ona zato plače. Bebe mogu plakati iz svakakvih razloga, ali one zaista nisu gladne jer imaju jednu zalihu sala koju su dodale u toku zadnjeg meseca trudnoće. Zato je ovo sve, kako bih rekla, priroda je to tako uredila i uskladila da bebi zaista bude dovoljno to što mama ima u grudima, taj kolostrum za prvih nekoliko dana. Onda se javlja takozvano prelazno mleko, obično 3-4-5 dana posle rođenja deteta, desi se jedna ta navala mleka, odnosno početna prepunjenost mleka, kada naglo jednostavno nadađe neka količina. Mnogi zato veruju da mama pre toga uopšte nema mleka, ali to nije tačno, ona ima taj kolostrum. Važno je da mama dođe u porodilište pripremljena za dojenje, da zna otprilike makar šta nju tu očekuje. Mnogi trudnice se trude dosta da nauče o porođaju koji realno traje nekoliko sati i on se vrlo brzo završi. Dojiti treba mu mesecima, a žene dođu u porodilište potpuno nepripremljene za taj čin. Zato se potrudite da dok ste još u drugom stanju da naučite barem osnovne neke stvari o dojenju, da pročitate o tome, da gledate snimke kako izgleda ručno izmazavanje, kako izgleda kad beba sisa. U našim porodilištima, svako porodilište ima svoj protokol i obično se taj takozvani zlatni sat po rođenju deteta vrlo retko ostvaruje i odlaže se prvi podoj dosta dugo, više sati posle porođaja. Naročito ako je mama se porodila carskim rezom, ona to dete vidi možda tek sutra dan. Zatim u porodilištu dohranjuju bebe, odnosno hrane ih veštačkom formulom, veštačkim mlekom i onda donose ih na podoj kod mame, a da su nahranjene. I onda je bebi teško, u stvari ona i ne može onda ostvariti podoj jer se najela, uspavana je i vrlo često nam se desi da mama provede u porodilištu nekoliko dana, a da za to vreme jedva da je nekoliko podoja ostvarila. To je takođe, zbog toga je takođe važno da se obrazujete unapred, da naučite o dojenju unapred. Naše savjetovalište pruža svakodnevnu pomoć majkama. Mi imamo dva broja telefona, ja se javljam na jedan od ta dva broja, obično pre podne. A mi smo u udruženju svi volonteri i trudimo se da redovno odgovaramo, takođe dobijamo e-mailove sa pitanjima majkama, od majki
I trudimo se da to sve u kratkom roku, znači što pre odgovorimo na sve to. Ali i mi imamo svoju decu i svoju porodicu, tako da ako nekad zakažemo sa tim, malo budite upornije i ovaj, nazovite ponovo i više puta ako je potrebno. Znači, savjet i pomoć i podršku mamama od našeg savjetovališta uvek majke mogu da dobiju. Ali je poželjno da se i same obrazuju i edukuju u smislu dojenja pre nego što se to treba dešavati. Dok ste u porodilištu, vrlo je važno da tražite od medicinskog osoblja svu pomoć. Oni su dužni da pomažu mamama u svemu što im je potrebno, a naročito oko tog prvog podoja. Trebate tražiti da vam postave bebu na grudi kad se ona rodi, da tu beba provede što duže je moguće, da se taj prvi podoj ostvari što pre posle rođenja deteta, da se ne odlaže predugo. Prosto ako to same ne tražite, ne insistirate, niko se neće ponuditi da vam tako nešto sam pomogne oko toga. Morate biti asertivne i prosto boriti se za takve stvari. To nisu, da kažem, pozitivne neke stvari, a prosto važno je da se pripremite. Na našem sajtu također imate puno korisnih tekstova, korisnih informacija. Pročitajte, prosto se pripremite unapred za ono što vas očekuje. Kada mama dođe kući iz porodilišta, dosta može da bude lakše, nekako u poznatom je okruženju. Imaće pomoć i podršku svojih najbližih, oca deteta ili svojih ostalih ukućana i nekako prosto nekako sve bude lakše.